ljudi, šta vi ovdje tražite? Gojko, šta je ovo? Vidi, Maks. Nezgodno mi je što moram da ti kažem, ali mi smo dođe komisija za provjeru zloupotreba dužnosti. Zloupotreba dužnosti? A šta sam ja to zloupotrebio? Pa, kao prvo, ti si ozvučio sve spavaće sobe po gradu. Ako ne znaš kako narod diše, kako ćeš kontrolisati situaciju? Čovječe, ti si ozvučio sobu i sekretara gradskog komiteta. A moraš znati kako partija diše. Ja tu nemam izuzetaka, ja sam principijelan, ja sam i svoju sobu ozvučio. Znam ja. Ti u kući onako nikad ne spavaš. Nocivaš sa ženama svojih hapšenika, znam ja gdje ti spavaš. Ja! Ti. To je kleveta. Bože dragi, šta se učinje od onolikoga rada, od onoliko budnosti. Vrijeme je da se malo odmorimo od tvoje budnosti, Maksim. A i ti, da si drugčije radio, ne bi do ovoga ni došlo. Ja jesam grišio, druže načelniče. Griješio. Ali ja nisam smio sve da vi kažem. Nisi smio sve da mi kažeš? Ti si krio nešto? Ne ja, nego... Ti si krio nešto? Dobro. Miško! Pusti film, Miško! Film? Da. Otkud moja žena? Uzmi ga. Tako je. Šapni mu nešto. Ajde sam, šapni mu. Zaustavi to. Ajde, pjevaj mu. I pjevaj. Čujete li vi? A meni su grane, lice na mladosti, vegari dok mi su. Ljubiš me,